Matica potpuno otpisuje taj narod koji je vani. Onog momenta kada ste vani, kada ste rođeni vani, ja sam druga generacija naših ljudi koja je rođena vani, moja deca treća. Ono što je jako bitno, to je da shvatimo da već moja generacija iz Srbije odlazi i dalje, i to je jedan veliki problem, izuzetno veliki problem koji mi danas imamo. Moja deca više neće imati nikoga za 20 godina u Srbiji i neće imati razloga da se vraćaju i neće imati razloga da pomažu i ništa ih više neće vezivati za Srbiju. I to je, znači, jedan veliko, veoma bitan moment, jedna velika stvar koje moramo biti svesni. I to je jedan deo teme o kojoj ćemo razgovarati večeras, znači kako povezati te ljude. Mi imamo određene ideje na koje je to moguće učiniti, ali poenta cele priče je da, znači, okupi se čitav srpski živalj, bez obzira na to koja adresa vam stoji u pasošu, kako se prezivate, koje ste veroispovesti, jer brakovi se mešaju, ljudi žive vani. Nas često pitaju zašto pišete latinicom. Činjenica je da naša deca nemaju pristup obrazovanju, nemaju pristup, nemaju mogućnosti tome da nauče, recimo, ćirilično pismo, osim ako se po našim asocijacijama koje se isključivo autofinansiraju, sami ljudi koji su vani ne organizuju, koji to rade, i to rade uporno, i to rade godinama. I to je nešto na što zaista treba da se stavi akcenat, jer ako imate sa jedne strane ljude koji zaista žele da održe kontakt sa maticom, onda bi trebalo da se, znači, i u matici nešto promeni i da se gleda na to kao jedan veliki kapacitet, izuzetno veliki kapacitet koji može da se odrazi i na ekonomiju, koji može da se odrazi i na kulturu, koja može da se odrazi i na našu uopšte edukaciju. Ovde izuzetno veliko znanje je stečeno u inostranstvu od strane naših ljudi koji poznaju i apsolutno u svaku nit našu kulturu, naše nedostatke, naše kvalitete. Tako da postoji, ja mislim, jedan vid saradnje koji je neminovan ukoliko želimo da prođemo kroz sve ove probleme koje imamo danas i da Srbija kao nacija ostane u životu i do kraja 21. veka i nadalje.